gde ste ljudi? Evo nas u Minecraftu, ponovno. Rekao sam da ćemo u ovoj epizodi da dovršimo našu kuću, ne tamo. Ali nam fali malo onog novog bloka granita za pod. Dok se sjetim za šta sam ga iskoristio. Ima ga i ovdje. Ja sam ovdje kopao malo uglja, a nema ništa posebno, samo uglja. Ajde. Ovamo. Mislim da će 13 da bude dovoljno. Ma dovoljno. Ako sam se prevario, moram da se vratim. Što ne bi baš volio. Ali dobro, idemo. Ajde, požuri malo. Ideš ko moja baba bi išla brže. Daj Bože da stigne. Izgleda da neće. Oće. Dobre. Jedan. Ide jedan da turnem. Ne tu. A neka ne treba nam, razbit ćemo ga rukom i neće. Nije tako dobro. Evo ovako, sad idemo po staklo. Ajde, lopatu imam već. Ajde bre. Ajde, izađi. Idemo po pesak, ovdje sam vidio pesak, da. I stavit ćemo one tanko staklo, a ne ono ceo blok staklo. Za to nam treba 6 stakla, 6, 5, 1. I koga to peska ukupno. Daj mi peska, peska mi daj. Koliko peska? 5, treba će nam još jedan. Ajde. Tako. To je to. Idem da ga stavim da se peče. A do tad da napravimo vrata za našu kuću. Biće od belog drveta. Ne, od... Nemam uglja. Ništa, onda... Ne, dole. 1, 2. Tako i ide jesen. Gore, dole, gore. Tako. A sada napravimo vrata. Od belog drveta će da budu. I vrata. Tako. Idemo da postavimo naša vrata. Samo što smo ih dobili 3. Ne valja baš. Ali dobro, ajmo. I... Evo ga. Gotovo. Idemo napolje. Ajde bre. Neće se zatvoriti. Ajde bre, zatvori se. Ćete menjam. Zostavim PVC vrata, ne tebe. Iako ih u Minecraftu nema, će ih nabaviti, no nije to problem. I tu što smo dobili... Ajmo staklo. Staklo. Ekstra. I... Blup. Staklence. Idemo. Da ga stavim. Ohohoho. Kako lepo. Nema šta dobro.
neće da bude dovoljno stakla izgleda. Jao, samo da ne mora da kopam pesak. Da tražim pesak. Da. Ajde, postavi tak, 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 tak. I promašio sam je. Bravo ja. A njega ne možda dobiješ. Kako se čuje, ne čuje se kao Minecraft, ono. Cik, kao stakleno. Baš skoro. Nemoj sve da promašiš. Jedno mi fali. Da nisam promašio ono. Tako jedno. A daj Minecraft. Na daj. Ništa, avantura po pesak. Korov ćemo da pravimo u sljedećoj epizodi, zato što nemam života više ni za krov. Trebamo još 6 pecka. 3, 4. Jedno nema više peska. A ne zezaj. A, ima tamo, ok. Dobro. I sad ima 6. 5. Onda ja brojim pogrešno. Ajde, brizaći. I... To. Ajmo naput. Kako ćemo da izađemo, to niko mjesto. Ajde, brizaći, neko pa mi sad pesak. Ajde, brizaći. Eto. Idem sad to da stavim da se peče. Ja ću sada stopiram dok postavim to staklo i onda da vam pokažem kuću i da završavamo ovu epizodu. I evo ga ljudi, konačno gotovo. Evo je naša nova kuća iz koje se izljavljamo. Doviđenja.